Jede mi se čokolada. Želim bombone, sok. Mama Anđeline fantastične priče. Sem iz Užurbanopolisa, 4. epizoda. Uplašen i zabrinut, Sem iz Užurbanopolisa ponovo se nalazio u lekarskoj ordinaciji. Sedeo je pognutih ramena i slušao razne nepoznate i komplikovane reči koje je doktor upućivao njegovoj majci. Izraz na njenom licu nije smirivao Sema. Nikada nije video svoju mamu tako zabrinutu. U međuvremenu, Semovo srce mučilo se da pošalje krv u svaki deo tela. Crvena krvna zrnca obavestila su ga da na glavnom putu, tik ispred srca, postoji zakrčenje i da velike grupe masnih ćelija odbijaju da se sklone odatle. Srce je poslalo svoje najsposobnija krvna zrnca da pokušaju da taj problem reše. Masne ćelije, nikome niste ovde od koristi. Ugrožavate zdravlje našeg tela. Mi moramo ovde da stojimo, zato što, jer moramo. Činilo se da ni same masne ćelije ne znaju razlog zašto ovde stoje i smetaju žustrim krvnim zrncima da održavaju telo zdravim. Samo jedan deo uspeo je da prođe kroz njih, dok se ostatak nagomilavao sa druge strane. Baš o tome trenutno je lekar govorio Semovoj mami. E pa, dragi momče, okrenu se lekar ka Semu. Morat ćeš na ozbiljan režim ishrane. Dobit ćeš poseban čaj i lekove. I ukoliko se budeš pridržavao toga, bit ćeš ponovo zdrav jako brzo. Sve ovo dečak je zbunjeno slušao i u glavi mu je odzvanjala jedna jedina stvar. Režim ishrane. Šta to znači? Nadam se da ovaj režim uključuje i po koju čokoladu. Inače sam propao, razmišljao je Sem. U tom momentu u njegovim krvnim sudovima odvijala se žestoka borba. Bela i crvena krvna zrnca, udružena, pokušavala su da pobede masne ćelije. Ali bilo ih je nemoguće skloniti. Krvna zrnca i srce gubili su nadu da ovo mogu sami rešiti. Bela krvna zrnca odjednom se setiše reči cara bakterija. Osvetit ću vam se svima! Svima! Možda ove nesnađene masne ćelije stoje ovde po njegovom naređenju. Sem se znojio bez razloga. Jako teško mu je padalo da se kreće kroz užurbani grad. Činilo mu se da je svaki stepenik njegove zgrade duplo viši nego ranije. Sve nezdrave navike došle su na naplatu. Telo nije moglo da podnese sve što mu je Sem priređivao mesecima. Mama mu je spremila čaj najgroznijeg ukusa na planeti. Zatvorio je nos i brzinom svetlosti ispio gadni napitak, razmišljajući o svojim omiljenim slatkišima, o njihovom divnom ukusu, mirisu i onom divnom osjećaju koji ostaje za njima. Mama mu je objasnila da neće više moći da ih jede dok se potpuno ne oporavi. U protivnom, mogao bi završiti čak u bolnici. Stvar je bila ozbiljna, očigledno, a Sem je bio jako ljut zbog toga. Od nemoći nije znao kako sebi da pomogne i sa licem okupanim suzama zaspao je. Semov mozak spavao je. Samo jedan deo zadužen za snove radio je punom parom, gradeći svet od šećerne pene i čokolade. Ali ostatak tela vodio je i dalje tešku borbu. Krvna zrnca gubila su snagu, srce se zamaralo. Sve je bilo izgubljeno. Mesto! Začuo se povik iza njih. Kao nekakav superheroj, lek, noseći na leđima supstancu iz čaja, protrčao je kroz masne ćelije, uništavajući jednu po jednu kao da to nije ništa. Supstanca iz čaja dohvatila je delove koje lek nije uspevao i udruženi napravili su mesta za krvna zrnca. Ura! Uskliknuli su svi srećni što je zdravlje ponovo na vidiku. Semovo telo započelo je svoj oporavak. Kroz par nedelja Sem je već video starog sebe u odrazu. Okrugli obrazi i podvaljak nestali su. Majice mu više nisu bile tesne.
mogao je ponovo da trči i skače, slobodno, kao nekada. Dečačko srce radilo je nesmetano i celo telo vratilo se u normalu. Osim jednog organa. Semov mozak odbijao je da prihvati svet bez slatkiša. Uporno je slao Semu zahteve i prohteve. Jede mi se čokolada, želim bombone, sok, slatki sok, to je potrebno telu sada. Noću je vredno gradio snove o slatkim gradovima, drveću od čokolade, cvijeću od šećera i rekama od čokoladnog mleka. Mozak mu jednostavno nije davao mira. Poželeo je da se iskrade, otrči do prodavnice, ali nije imao više svog novca. Mogao bi možda nešto da ukrade. Samo jednu čokoladicu, niko neće primetiti. Svi ovako negde žure, zar ne? O čemu moj divni dečak razmišlja? Istrže ga tatin glas iz ovih misli. Sve što je doživeo prethodnih meseci projuri kroz Semove misli. Ne mogavši da izgovori šta ga muči, Sem briznu u plač. Kako biste saznali šta se dalje desilo u Semovom telu, Pretplatite se na naš kanal.